Kako objasniti nekom o čemu se radi u samospoznaji, u spoznaji Boga, u cilju života, u tim stvarima šta je bitno? Ili, drugim rečima, kako se to odnosi na nas, šta mi imamo od toga, šta mi treba da radimo. Puno stvari je napisano, puno ljudi je pričalo o tome, puno ljudi je razmišljalo o tome, puno njih je krenulo tim putem, a opet malo njih je stiglo do cilja ili nadomak cilja. O čemu se u stvari tu zapravo radi? Šta je suština? Prvo, ono što je naša suština, od koje smo mi sastavljeni i sve ono oko nas, nije nešto što može da se stavi u reči, u koncepte. To je iznad reči, iznad koncepata. Pa čak i ovo što sam rekao, mada je lako razumljivo, u stvari ne znači ništa u suštini na što se odnosi. Ne postoji ništa u vezi sa samospoznajom ili spoznajom života, Boga, cilja života, bilo čime sličnim, što već nije rečeno. I ne postoji ništa što mi već nismo čuli, videli, pročitali, iskusili. I to ne samo jednom ili nekoliko puta, nego bezbroj puta. Pri čemu, ono što je meni bitno, prezentira mi se stalno, iz dana u dan. Svako ponaosob doživljava neke druge stvari koje su bitne za njega. Pri svemu tome verujemo rečima, verujemo da se znanje može naći, pročitati ili saopštiti, shvatiti ili nabubati i mi onda to znamo. Svi znamo, na primjer, šta je seks. Seks je jedna od najomiljenijih stvari ljudi, bar danas, a verujem da je tako bilo oduvek. Svi manje više znamo šta je seks. Ako se to može sročiti u reči i napraviti teorija, sistem, to bi značilo da kad god ja hoću da imam seks, ja u stvari mogu da otvorim tu knjigu ili da nađem taj dokument na mom kompjuteru i da pročitam, i pošto je o njemu sve lepo objašnjeno, ja onda znam i doživljavam seks. Zbog toga mi ne treba partner. I ne samo na primjeru seksa, na bilo čemu drugom. Pijanci, zbog čega se opijaju? Svaki od njih vrlo dobro zna koliko je to štetno za njega. Za njega lično, za njegovo telo, kao i za njegove veze i odnose sa porodicom, sa familijom, na poslu. Sve to trpi i polako nestaje, pretvara se u prah, a on i dalje svaki dan uredno se opija, ili svaki drugi dan, svaki mesec dana, uopšte nije bitno, nesposoban da
prekine to što zna da je loše. Sa druge strane, mi imamo nikad bolje saznanje o medicini, o biologiji, o fiziologiji, o anatomiji i tako dalje, o psihologiji, o filozofiji, o hemiji, o svemu što može da ima da objasni taj proces opijanja i zavisnost od alkohola. Kad smo mi toliko dobri i pametni da sve to lepo možemo da opišemo i da zapišemo u knjigama, zašto onda ne bi bilo moguće da neko ko želi da se napije, u stvari umesto da posegne za flašom, jednostavno uzme jednu takvu knjigu ili video ili bilo što i onda da odgleda to ili da pročita. Ako je sve sadržano u tome što su mi napisali i kako su mi opisali taj događaj, onda mu flaša nije potrebna. Tu se vidi naša pogrešna percepcija, naše preveliko poverenje u neko naše znanje. Mi mislimo da znamo, u stvari nam se sviđaju te teorije, elegantno su sročene i toliko drugih ljudi ih podržava, drugih pametnih ljudi koji su profesori, fakulteti i tako dalje. Svodi se na to da je naše znanje jadno i ja ga u stvari zovem takozvano znanje. Jer svako znanje koje je neprimenljivo u praksi je takozvano znanje. Neprimenljivo je sve što znamo o alkoholizmu i kako se leči i šta je u stvari doživljaj pijanstva. Sve što ima u vezi sa seksom, sve, apsolutno sve. Mi smo okruženi tim kvazi znanjima u koje verujemo, jer kao prvo nama se čine logičnim i finim, kao drugo svi ostali veruju i vidimo također da postoje tu i neki autoriteti kao što su naučnici ili šta bilo, koji to podržavaju. Ne možemo da kažemo da je sve glupost. A opet, ako stvari posmatramo na ovaj način, mi vidimo koliko je to sve u stvari bespotrebno i bespredmetno i prazno i ne objašnjava u stvari mnogo toga. Dok je kod seksa, recimo, ili pijanstva, to je nešto što je uobičajeno, to vidimo svaki dan ili upražnjavamo skoro svaki dan. Kad se radi o pitanjima samospoznaje ili o stvarima kao što su Bog ili duša, mi čak nismo, naše iskustvo je daleko šturije o tim stvarima nego iskustvo seksa, dobre knjige, dobro pića, jela, tako dalje. Iz tog razloga mi u stvari sve te knjige religijske, joga, kabala, budizam, šta god da je, mi verujemo rečima, mi mislimo da je to ono što objašnjava to i kad pročitamo to i naučimo, nabubamo, mi mislimo da znamo nešto. I onda očekujemo, posle pročitanih nekoliko knjiga, da ćemo znati šta je Bog i šta se tu u stvari dešava, o čemu se radi. A sa druge strane, sad ako na ovaj način posmatramo stvari, vidimo da čak ne možemo ni seks da uradimo iz knjige, na osnovu znanja, bogatog znanja i iskustva koje imamo o seksu.
Ništa to ne vredi. Ja moram to da uradim kad mi se to radi. Svaka čast doktorima, psiholozima. Moram da se napijem. Moram da kradem, iako ja to posle bacim. Ili moram da silujem. I bilo šta drugo. Kako onda doći do te vrhovne istine koja se tiče Boga, smisla života, samospoznaje i tako dalje. Pošto je gomila knjiga napisano, a tako malo ljudi je došlo do kraja, ili bar blizu samog kraja, mi mislimo da ima nešto što nama nije dostupno, a što ne znamo, neko tajno znanje. Vidimo u filmovima kad, na primjer, Indiana Jones nalazi neki tamo hram i u njemu neka tajna uputstva, to nama treba. Ne. Sve što nama ikad treba, mi smo to već čuli milion puta. I ne samo da smo čuli milion puta, nego smo gotovo svakodnevno bombardovani time. Mi se branimo od toga. Zbog čega? Kako prepoznati šta je to u stvari? Jer to je uvek tu. Šta više, mi kao večna suština, mi postojimo večno. Uopšte se ne radi o tome da neko prihvati ovu teoriju večne duše i tih ostalih stanja ili da je odbaci. Uopšte nije bitno da li neko veruje u to ili ne. Šta uraditi onda sa svim tim, sa čim neprekidno dolazimo u kontakt, a ne vidimo? Instrukcije su tu. Sigurno ne postoji ništa više od onog što su svi mi bezbroj puta čuli i videli. To su instrukcije. Po njima treba živeti. A opet mi tražimo više. Ako nam se teorija neka sviđa, mi tražimo bolju, ubedljiviju, koja će da nadjebe ovu u koju smo do juče verovali. Stvar je u tome što su te stvari iznad moći reči, iznad moći konceptualizovanja. Šta god da nam se desi, ne možemo prvi put da shvatimo šta je. Čak ne možemo da shvatimo da nam se desilo, ali na neki način, na nekom nivou, podsvesnom, nadsvesnom, mi to registrujemo. To ne dolazi baš tako jasno pred naš intelekt, da ga intelekt može lepo obraditi i pretvoriti u reč, u teoriju. Mi sad tačno znamo šta je šta. Život je život. On je daleko puniji od svih tih knjiga koje smo pročitali. Jer i dalje želimo da imamo seks, želimo da radimo ono što želimo, da se napijemo, da krademo, da silujemo. Hej, koja je to? Sad ću zvučati malo uvrnuto, ali koja je to radost raditi takve stvari? Ja ne mogu da sudim nikom. Pa čak nisam u situaciji da sudim ni samom sebi. Ja mogu da imam mišljenje, mogu da zapažam stvari, mogu da menjam nešto kod sebe. Ali presuda nije u mojim rukama.
ja mogu da mislim ili da sam grešan, kao što nam crkva govori milenijume, svi smo grešnici. Mogu da mislim da sam glup, da sam debeo, da sam neobrazan, da sam ružan, da me niko ne voli i tako dalje. Ili mogu da mislim da sam strašan, da sam najbolji, najlepši, najpametniji. To što ja mislim je samo ono što ja mislim. Ako ja, i sad govorim na ličnom primjeru, ako ja mislim i osjećam to već dugo, u različitim periodima sam imao različite moći prepoznavanja tog osjećaja i različito sam ga nazivao danas, ja osjećam tu neku svečanu radost u sebi sve vreme, koja bruji nevezano od toga šta ja mislim, šta mi se dešava, šta želim. I tokom godina sam otkrio da ona bruji istim tonom, uvek, neprestano, a za to vreme ja sam mislio sam pametan, ja sam mislio sam glup, ja sam mislio sam nesrećan, ja sam mislio sam srećan. Sve su to neke nalepnice na koje silom prilika lepimo na sebe, jer ne možemo da se nosimo sa sveobuhvatnošću života. Moramo da mu nalepimo etiketu, da ga nekako sadržimo u nekom delu, kao da ga delimo na porcije koje možemo da pojedemo. Život je velik i jednom reći, ako mislimo da možemo da ga shvatimo, ne možemo da shvatimo. Shvatanje je domen intelekta. Intelekt deluje samo donekle. Ja pričam o stvarima koje su naša večna suština. To znači da su uvek postojale u nama. Uvek na isti način, bez obzira koliko se okruženje menjalo, koliko je naš imao različitih sadržaja, nekad lepih, pozitivnih, dobrih, nekad negativnih, loših. Ista ta suština bruji u mene i osjećaj je lep, ne naziru mu se granice, inspirativan, pun nekih dobrih osjećanja, emocija. Taj osjećaj u senzitivnom smislu, da ga registrujem, izaziva emocije, osjećanja. Na srpskom jeziku osjet i osjećaj je sličan, gotovo se izjednačava neki put. Zato što sam postao svestan tog brujanja, konstantnog, večitog, zato sam u stanju da shvatim nemoć jezika i reči. One jesu moćne do određenog nivoa. Ovim stvarima o kojima ja pričam, reči su nemoćne, nikakvu ulogu nemaju, što smo vidjeli na primjeru alkoholičara i na primjeru seksa.
Sa druge strane, kogod je to doživeo i kasnije pisao o tome ili učio druge o tome, pa su drugi to zapisivali, onako kako su čuli od njega, to je moglo da iskaže samo ovim rečima koje postoje. Znači, ono što je iznad reči, govorio je rečima. I konkretno onima koji su bili oko neke takve osobe, govorio je i telom, mimikom, raznoraznim načinima koje oni ne mogu da prenesu mnogo dalje od onih poznanika s kojima dolaze dole, a do nas uglavnom stižu knjige sa rečima koje zaista ništa ne znači. Zato što shvatam jasno tu sliku i problem reči. Zbog toga sam u stanju i da iz takvih knjiga vidim i to jasno i nedvosmisleno i ono što nije stalo u reči. Ako neki intelektualac analizira tu knjigu i tumači, on će ostati na intelektualnom nivou. Makoliko pametno i nenadjebivo se on sročio. Ali on će izgubiti suštinu. Nije suština u knjigama. Bilo bi mnogo lakše kad bi tako bilo, ali nije. Šta nam onda fali da bi bili srećni? Fali nam to da sebe odhipnotiziramo, da izađemo iz te autosugestije, autohipnoze, da je intelekt nešto vrhovno. Nije. I da izađemo iz hipnoze, da smo mi pametniji od onog koji je živeo pre, 50.000 godina. Samo zato što znamo da uključimo kompjuter, da pošaljemo e-mail, ili da upalimo svetlo, da sednemo u kola ili da se vozimo. To nije parametar naše pameti. Jer kad bi to stvarno bio parametar naše pameti, onda shodno tome i mi bi morali u njegovom okruženju pre nekoliko hiljada godina, nekoliko desetina hiljada godina, da se ponašamo isto tako efikasno kao i on. Da budemo dobri lovci, dobri zanatlije, da možemo da napravimo koješte, strelu od drveta. A istina je da nismo takvi. Kad odemo u prirodu, u šumu, čovek, najmoćnije biće na ovoj planeti, se strese kad god nešto šušne u šumi. Jesmo li najmoćniji? Jesmo li zaista pametniji od onog koji je živio pre 20.000 godina? Nismo. Biološki smo identični. Na nekom bazičnom, psihološkom nivou smo takođe identični. Stvar sa psihologijom je da je ona živa stvar da se menja. Mi uslovljavanja imamo različita nego što su bila onda. Različite paradigme, sistemi vrednosti i tako dalje. Znači ono što je suština nije u rečima, nego je svuda oko nas. Otvori oči. Gledaj svet. I počni da razmišljaš
I to ne u rečima, u konceptima, nego samo dozvoli da se tvoje razmišljanje razvija samo od sebe. To je dug proces. Naravno, znam da nisam ništa pametno rekao s ovim, ali to je put. Niko se to ne može uraditi samo zato što sam ja rekao, nego mu je potrebna direktna pomoć onog koji je te stvari ne samo video, nego proživeo i živi u njima dovoljno dugo vremena da bi sve sumnje otpale. Guru je potreban u ovim stvarima. Guru je onaj koji zna život, koji zna da živi. Puno smo značenja nalepili na gurua. Ali guru nije doktor nauka. I guru ne treba neko sa koeficijentom inteligencije od 130, 40, 50. Nije u tome stvar. Svi su podjednako podobni, odnosno nepodobni kandidati za samospoznaju. Nevezano i bez obzira na naš koeficijent inteligencije, na našu stručnu spremu, na naš položaj u društvu, na naše dostignuća, šta smo u životu postigli. Jednom rečju, bez obzira na sve, apsolutno sve što nama izgleda bitno. Ono što jeste bitno i od čega zavisi naša podobnost je koliko su mi duhovno zreli i spremni. Opet, nisam ništa rekao. To apsolutno niko ne razume. Ali to je parametar. Sve ovo što sam rekao ovih pola sata zahteva da se tačno i nedvosmisleno u detalje objasni svakoj pojedinoj osobi. Ovako kako sam rekao, svako može donekle da shvati, ali ovo su samo reči. Onaj koji je u stanju da vidi kroz moje oči, da vidi kroz moju mimiku, kroz moje pauze kad ne pričam, taj je u mnogo boljem položaju od onog koji je jednostavno ispisao ovo što sam rekao i buba rečenicu po rečenicu, jer iz mojih reči ne može da se sazna to. Sve najbolje svima. Ćao.